Ko su samojedi, kakav je to pas, zašto je dobar da bude naš kućni ljubimac, o tome razgovaramo sa našom gošćom Slađanom Pavlović. Kako se ovaj pas neguje, kako ga trebamo hraniti, razgovaramo sa našim stalnim gostom, veterinarom Mitkom Davkovskim. I za kraj pogledajte priče iz sveta životinja. Dobar dan Slađana, dobrodošli u emisiju Peti član. Evo da predstavimo vašeg kućnog ljubimca, samojeda. Dobar dan. Moj kućni ljubimac je, kako ste rekli, samojed, zove se Ari. Mi smo ga dobili na poklon i eto, čuvamo ga kao petog člana. Koliko Ari ima godina i odakle ideja baš za samojedom? Znate li kakva je to rasa? Da li ste se, pošto ste ga dobili na poklon, da li ste se upoznali sa samom rasom? Čitala sam o samojedima kad smo ga dobili. Kao što sam rekla, dobili smo ga i ja sam čitala, nisam imala pojma, nismo do sada imali psa. Samojed dobio je ime po plemenu Samojed koje u dolini Urala živi i služili su za grejanje beba. Saviju se i kao kolevka i tamo su niske temperature i oni su služili za grejanje beba, tako su ih koristili. Inače, Samojed je radni pas. On vuče sanke, zato ga koriste, ali mi ga koristimo da nam pruža pozitivnu energiju. Inače, Ari ima 4 godine skoro, do jula meseca bit će 4 godine. Kako provodite vi dan? Kako izgleda jedan vaš dan? Koliko puta se šetate? Da li ima druge pse sa kojima se druži? Kako reaguje na druge životinje? Pa, šetamo se 3 puta dnevno. Znači, ujutru, u podne i kasno uveče ga šetamo, da bismo izašli kasnije malo ujutru i prošetamo. On inače ne podnosi toplotu zbog krzna, videli ste i sami. Jede jednom dnevno, hranimo ga granulama, supice, jogurt i tako, ali vodimo strogo računa da se ne prejeda, da ne jede ne znam koliko puta, kao i svi ostali psi. Hranimo ga jednom dnevno. Kako provodite vreme? Šta radite zajedno? Pa mi radimo svašta zajedno. On se igra sa lopticama, ima igračke. Imamo jednu devojčicu iz zgrade koja je bukvalno odrasla sa njim i kad god ode negde na putovanje sa mamom i sa tatom, ona mu donese igračke. Eto, bacamo mu, malo pre ste snimali, ima one koskice plastične, pa mu to bacimo i on trči za njima. On nas tera sam da se igramo s njim, voli da se vuče sa onom pertlom što imaju, ona traka. Eto, ne znam. Spomenuli smo malo pre u razgovoru dok smo pričali vezano za lopticu, kako je on krije u kući i postoji još jedna anegdota koju ćemo snimiti malo kasnije, kako on stoji na terasi. Pa eto, odakle je ta ideja, taj izlazak na terasi, ta loptica? Pa, što se tiče loptice, to je njegova inicijativa. On se igra sa lopticom kao mačka, kao mače. Pusti je ispod fotelje i onda laje dok mu ne podignemo fotelju da je izvuče odozdo. Interesantno da to sve radi namerno. Namerno radi. Inače, a za ovu anegdotu, on je od malena stajao na terasi. Mi smo ga prvo iznosili, pa je onda posle na stolici stajao i sada stoji sam. To ćete kasnije da vidite. Ja mislim da pola Niša ima njegove slike. I Ari ne voli da se slika. Kad vidi telefon da okrenete da ga slikate, on okrene glavu. Znači, nema šanse da ga slikate. Sad je kamera, pa on ne zna o čemu se radi. Inače, telefon nema šanse. Kako ljudi reaguju kada ga vide na terasi, prolaznici, komšije? Pa kako da vam kažem, da ne zvuči prepotentno, ljudi su oduševljeni. Ali on je stvarno jedna dobrica. Do sad se nije naljutio ni na koga. Koliko godina ga imamo već, on se nije naljutio i nisam videla da zareži, da je ljut. Znači, on se samo raduje, a lajavac je. Inače, to je, kažu, odlika njihove vrste da mnogo laju. Recite mi kako reaguje na druge ljude i životinje? Da li više voli druge pse, ljude, decu? Pa u principu voli i pse i ljude, ali više voli ljude, zato što više vremena provodi sa nama u kući.
i nas je u kući 4, znači pružamo mu mnogo pažnje, možda i više nego što treba. On se stalno mota sa nama. Ili ručka ili spava, na terasi je najviše, zato što mu je unutra toplo. Kakva je ishrana i nega? Šta ovaj pas treba da jede, kako treba pravilno da se neguje, kako ga vi negujete? Kad smo ga dobili, ja rekla sam vam, nisam znala ništa o nezi i onda smo pitali veterinara kad smo išli za vakcinacije. Normalno podrazumeva se redovno čišćenje, pražnjenje, zaštita od parazita i pitali smo veterinara. Hranimo ga, rekla sam, malo pre jednom dnevno, pa da ne kažem da jede isključivo granule, jede i kosti, ali granule su baza svega. Znači, sipam mu neku neslanu supu, treba inače da jedu neslano i da nije slatko. Kažu da od šećera pas može da izgubi vid. Tako da jednom dnevno jede, ponekad jede i 2 puta, ali to je vrlo retko. Imamo taj ustaljeni režim da jede jednom, 3 puta ga šetamo, četkamo ga redovno. On ne bi bio ovako lep da ga ne četkamo redovno. Evo ga sad cvili. Da, posle ćemo ga snimiti. Evo, spomenuli smo četkanje. Ovaj pas ima izuzetno dugu dlaku. Pored tog četkanja, šta još zahteva nega? Pa kad god ga izvedemo, obavezno ga peremo. Obavezno, jer on boravi sa nama u kući i nemoguće je da on uđe da bude prljav. Znači, i on sam zna, odmah ide u kupatilo bez ikakve prisile. On sam ide u kupatilo, stane, operemo šape, operemo kakio je piškio, mi sve to operemo, brišemo i Ari posle može da se popne na trosed, na fotelju, ima svoju fotelju, gleda kroz prozor, obavezno druge pse, ljude i tako. Raduje se, mnogo se raduje i ljudima i životinjama, ali mogu da vam kažem da se više sa ljudima druži. Mi u zgradi imamo još jednog samojeda, ženku, zove se Nika i ona je sa Arijem, parili smo je sa Arijem i dobila je 7 malih samojeda, 8 muških i jedno žensko. Lepo. Posete veterinaru, kakve su? Posete veterinaru po potrebi. Zovemo mi za savet, ako nam nešto nije jasno, pozovemo redovno, ali znači redovno vakcine i po potrebi ako nešto. Do sad nismo imali neku frku, zato što to mi stvarno mnogo vodimo računa o njemu. Zašto biste ovu rasu preporučili za kućnog ljubimca? Zato što su mnogo dobri i vole ljude. Ako treba da vam pas bude u kući, onda uzmite samojeda, ali mnogo se linja, da znate, ko ne voli da čisti, mnogo se linja, stvarno. Ali šta da se radi? Da, zbog ljubavi sve. Zbog ljubavi sve, stvarno. Mi kad smo ga dobili nismo znali šta ćemo da radimo s njim, a sad ga ne bi dali, ne znam, ni za šta na svetu. Zašto je on vaš 5. član? Pa eto, zato što nam bezrezervnu ljubav pruža. Bezrezervnu, bez ne očekuje da mu ništa nadoknadite materijalno. Ujutru on obiđe sve krevete i sve nas probudi, znači obavezno nas pozdravi ujutru. Hvala vam puno, Slađana, nadam se da ćete još uživati sa vašim psom i želim vam puno lepih zajedničkih trenutaka. Hvala i vama. Dobrodošli u jednu emisiju 5. član. Evo ove nedelje i naša tema su psi rase samojed, pa da čujemo nešto o samoj rasi. Dobar dan i dobrodošli. Evo krećemo sa jednom rasom koja je onako malo elegantnija za vidjeti. Spada, sličan je aljaskom malamutu i sibirskom haskiju, potiče iz Rusije i spada u velike pasmine. Ta je pasmina tip špica i njegove težine razlikuje se. Ženkica je malo i niža i što se tiče kilaže, manja kilaža od muške jedinke, tako da težina ovog mužeka između 20 i 30, ženkica između 16 i nekih 20 kg, 48 do 53 cm je visina grebena, a mužek ide od 53 do 60 i njihov životni vek između 12 i 13 godina, normalno sa oscilacijama. Imamo jedinke koje žive i duže, nažalost imamo jedinke koje žive manje od 12 godina,
ali to je sada taj neki okvir, odnosno optimum životnog veka kod ovoga naše rase koje danas, o kojoj pričamo. Inače, to je rasa koja spada u tvrdoglave, mislim, ali pozitivno tvrdoglave rase, živahan je, dobronameran, kaže se da ne postoji, kako se zove, opasan pas što se tiče ove rase i karakteristično je to da je on dobar čuvar dece, odnosno da obožava bebe, malu decu, tako da se ne zna da je nekad nešto uradio loše po tom pitanju. Inače, čuvao se kao pas koji je ovčar, koji je vodio stada i koji je vukao saonice u Sibiru i u Rusiji, tako da se koristi za to, izdržljiv je. Zbog samog mesta gde boravi, da živi i odakle potiče njegovo krzno je tako napravljeno, tako da se sastoji od dva sloja, donjeg koje je gusto i kratko i paperijastog sloja koji je površinski. Sve ima svoju namenu, taj gušći sloj normalno štiti od prodiranja i vlage i hladnoće, a ovaj površinski sloj koji je paperijast zadržava određenu količinu vazduha, a znamo da je vazduh dobar izolator, tako da između dlake održava njegovu telesnu temperaturu na niskim temperaturama. Mislim da malo sam možda konfuzno rekao nisku temperaturu na ovim, ali zna se da je u tim predelima gde su niske temperature mora biti to krzno tako da štiti samu životinju. I jedna karakteristika za ovog psa je to da ima visoko postavljen rep koji je povijen prema leđima i kad su niske temperature on sa tim repom pokrije njušku, tako da sprečava preterano hlađenje, smrzavanje njuške i eto jedna ovak specifičnost za tu rasu. Onda, zahvaljujući toj dlaci koja je dobra u tim predelima gde je niska temperatura, mi imamo problem u našem ovom okruženju, zato što taj pas se više ne linja 2 puta, nego se linja tokom cele godine i zato smo dužni da posvetimo pažnju njegovoj dlaci i ujedno njegovoj koži, tako što ga četkamo svakodnevno, nekad trebamo u doba linjenja, moramo i 2 puta dnevno da ga četkamo, inače ćemo biti okruženi njegovim dlakama, ali te dlake spadaju u antialergene, tako da ne mogu da nam nanesu neke alergijske promene, odnosno da mi izreagujemo na njih. Zato i se preporučuje da ovaj pas se ne čuva u stanu, nego da boravi u dvorištu, gde je njegovom temperamentu je mnogo zahvalniji da se čuva u nekom širokom prostoru, gde on može pokazati svoje one sposobnosti i svoje želje, a to je da skače, da trči, da kopa. Ako je u stanu, možemo doživjeti od toga da on počinje da kopa naš tepih ili parket. Jednostavno, to je nešto genetski u njemu. Sad, ako ga držimo u dvorištu, moramo obavestiti komšije da postoji mogućnost, pošto isto to je genetski, da hvata veverice, da hvata zečeve, ali zato hvata i mačke. I onda možemo imati problema sa komšijama i sa našim drugim ljubimcima, to su mačke. Šta još možemo da kažemo nekih zanimljivosti? A to je da je on vrlo inteligentan. Sa tim vežbama koje mi hoćemo da ga dresiramo, ne smemo biti dosadni, znači ne smemo da ponavljamo iste vežbe, jer će to njemu uskoro dosaditi i onda nećemo imati koristi od toga. Priznaje celu porodicu, doduše voli da ima jednog koji mu je glavni, ali je dobar sa celom porodicom. Prihvata druge pse oko sebe, nije agresivan za druge pse, nije agresivan ni za ljude, ali imamo problem lajanja. Znači, kao što smo rekli, imamo problem sa mačkama, imamo problem i sa lajanjem, zato što on veoma glasno laje i dosledan na tom lajanju. Čim vidi nekog novog nepoznatog, on laje zato što je vidio nekog nepoznatog. Ako vidi poznatog, laje zato što je vidio poznatog. Kad vidi pse, onda on hoće da im se javi. I imamo to konstantno lajanje. Sada opet moramo da prilagodimo čuvanje tog psa i tom nekom njegovom karakteru. To je nešto ovako što bi mogli da kažemo što se tiče njegovog temperamenta i nekih osnovnih postulata držanja. Sad imamo
I ovaj drugi problem njegovog zdravlja, spada u zdravije pse, pse koji su antialergeni, ali imamo nasledne bolesti. Nasledne bolesti su od bolesti bubrega, znači izostanak lučenja mokraće, odnosno urina. Onda imamo, ako je malo teži pas, može doći do displazije kukova, pa onda imamo bolesti problemi sa retinom, progresivna atrofija retine može biti između 2. i 4. ili 5. godine, zbog jednostavno možemo kod njega je izražen i dijabetes, ali se on javlja tek kasnije u nekim zrelim godinama, oko 7. godine, tako da su to neke osnovne stvari na koje moramo da obratimo pažnju. A kad uzimamo štence, moramo da obratimo pažnju još na jedno, a to je da je između 4. i 7. meseca intenzivni rast ovog psa, tada može doći do hipokalcemije i do loma, zato što su oni živahni psi, a jednostavno porastu, izdužim se kosti i onda ni količina kalcijuma nije dovoljna i onda može doći do loma ovih dugih kostiju. I kad biramo štence, onda bilo bi najpametnije da uvek vidimo jednog od roditelja, da vidimo kakva će biti, u šta će izrasti. Bolje da se vidi majka nego mužjak, zato što jednostavno takav će biti pas kao što je majka. I još jednu stvar moramo da obratimo pažnju, pošto neki su intenzivno živahni, a neki su intenzivno povučeni. Uvek je preporuka da uzmemo ni previše ovog koji je hiperaktivan, ni ovog koji je onako smiren, nego da, koji je u nekom uglu zavučen, nego da odaberemo srednje vesele pse. Ishrana, on spada u pse koji su nezasiti. I još jedan je problem kod njih, a to je prevelika težina tela, zato što jednostavno ne znaju kad im dosta, on bio non-stop. I onda se preporučuje da tako psa hranimo 2 puta dnevno, ali nikad da ne uradimo to da mu ostavimo punu činiju hrane. Kao što imamo rasu, jednostavno ostavite i on kad je gladan, on dođe pojede, kad nije on da jede. Ovo je pas, mogu da ga poredim sa labradorima i retriverima, koji jednostavno jedu dok ne pojedu sve. I zato da se ne zaboravimo, da ne ostavimo neki džak sa hranom ili nešto što više hrane, tako da može da škodi sebi ili može da se prejede, pa da zbog toga da dođe do rupture možda želuca ili do nekih drugih promjena, a u krajnjem slučaju ako duže vremena jede toliko hranu, bit će stvarno predebel. A nega, znamo da ima dugu dlaku, kako se najbolje... Pa nega, imamo jedan izazov, a to je, taj izazov se zove okupati ga i osušiti ga. Stvarno spada u izazove, jer ta njegova dlaka je toliko, podlaka je toliko gusta i toliko čvrsta, da mi treba to da dopremo dole. Ovo paprest, ajde, lakše se opere, ali posle treba sve to osušiti, znači zbog paprestog teško dolazimo do onog, pa tako onda kad imamo vremena, znači duži vremenski period da možemo da se pozabavimo sa našim psom, onda lepo uzmemo, okupamo našeg psa, pa onda lepo osušimo i onda smo svi sretni i zadovoljni. Ali moramo da znamo da jednostavno to iščetkavanje, odnosno redovno češljenje, je glavna stvar kod održavanja i neke dlake psa, on jednostavno mu zahteva. Pa kupanje se ne preporučuje kod pasa da bude često. Kupanje je u prilikama kad pas dolazi do nečega, da li se zbog njegovog opet tog i nekog instinkta uvaljao u neku lešinu ili je možda našao nešto što ne valja pa se tu uvaljao, tad bi stvarno trebalo da ga okupamo. Ako se uvalja u neko blato ili tako, to je kod njih malo ređe, ali ovaj prvi deo je češći. I ako sad zavisi da li ga čuvamo u dvorištu, da li ga čuvamo u stanu, da li je pored njega malo dete, znači sve to sad zavisi od same situacije. Zašto biste ovu rasu preporučili za kućnog ljubimca 5. člana neke porodice? Postoji li nešto na što bi trebao neko da obrati pažnju, osim nege i ovih nekih savjeta koje smo još dali, nešto dodati? Pa pre nego što ga preuzme, mora da zna da svako od ljudi koji uzima ovako psa da treba da ima vremena za njega. Znači, pas ne trpi da je sam, niti što se tiče ljudi, niti što se tiče drugih pasa. Znači, on je društveno biće, traži negu, traži pažnju, daje tu ljubav,
Problem je to što sam nabrao, to je lajanje intenzivno, glasno, znači moramo obratiti pažnju da li nam je komšiluk. To što mi nešto volimo ne znači da neko drugi voli, znači ne smo uvažavati ni tuđu privatnost, niti njegov način života. Preporučio bi da se ne čuva u stanu, nego da se čuva u dvorištu. Šta je dobro? Dobro je to što je stvarno ne spada u agresivne pse. Izuzetno je druželjubiv, izuzetno voli decu, razigran je, možda vam ponekad zasmeta to što kad krenete u šetnju, on krene da vas usmerava tamo gde on hoće, to nije, sada da ne mislite da je to nešto šta znam, nego to je jednostavno genetska predispozicija, jer smo rekli na početku ove priče, da je on čuvar stada, odnosno vođa stada. I jednostavno se javi taj instinkt da on nekog mora da usmerava sada, nekad je usmeravao stada, sad hoće nas da usmeri, tako da je to malo ovako, evo, jedan, možda i bude interesantan slučaj kad krenuo nešto da nam se gura između nogu i da nas tera negde gde on misli da treba da ide. Hvala vam još jednom. Ništa, mislim da je stvarno ovo jedna lepa rasa i one ko se bude odlučio za nju imaće puno dobrodoština.